Za najnoviji film Borisa Malagurskog, premijera sutra u Kombank dvorani, odnosno bivšem domu sindikata u Beogradu u 19:30. Moram da napomenem da je premijera rasprodata, sve karte su prodate za premijeru, ali smo mi odlučili da dodamo još jednu projekciju u 22 časa, tako da svi oni koji žele da premijerno u Srbiji vide film Težina lanaca 3 mogu to da učine, dakle sutra u nedelju 2. februara u Kombank dvorani u 22 časa. Tematika filma? Tematika je pre svega ekologija, dakle na koji način nas velike sile uništavaju još od 99. pa do danas kroz bombardovanje osiromašenim uranijumom koji je izazvao veliki porast u broju malignih oboljenja, pogotovo kod dece, ali i onome što mi sami sebi radimo kroz izgradnju mini hidroelektrana koji uništavaju naše reke, kroz zagađenje naših reka, bacanja smeća i tako dalje, kroz zagađenje našeg vazduha. Dakle, koji su to sistemski problemi koji muče našu zemlju, jer ljudi često vole da kritikuju pojedinačne mere, da kritikuju političare, ali ništa ne nude kao konkretnu alternativu kako bismo mi mogli da promenimo društvo i sistem na bolje. Ovaj film je upravo neki moj iskren pokušaj da analiziramo suštinske probleme i ponudimo neka konkretna rešenja. Kome je smetala radnja tvog filma u Njujorku? Došlo je do određene vrste incidenata, pa ajde malo da budemo konkretni. Tako je, Albanci, lokalni Albanci u Njujorku su organizovali veliki protest protiv mene, protiv filma Težina lanaca 3. Oni su izašli u velikom broju ispred bioskopa, SVA Theater se zove, bioskop na Manhattanu, gde su protestovali. U početku je to bilo mirno, onda su počeli da viču, da psuju, da urliču tamo ispred bioskopa. U jednom trenutku je jedan Albanac koji je imao zastavu oko sebe nasrnuo na publiku. Njujorška policija na svu sreću je bila tamo i ona je sprečila šire incidente, oborila je tog Albanca na zemlju i uhapsila ga sa sve zastavom. Tako da, i zastava je uhapšena, dakle. Tako da, uspeli smo da održimo uspešno tu premijeru. Ja sam na kraju posvetio njujorsku premijeru NYPD-u, odnosno njujorskoj policiji, što je izazvalo veliko oduševljenje publike. Tako da je i taj mali incident prevaziđen, a inače cijela turneja filma Težina lanaca 3 bila vrlo uspešna i u Americi, i u Kanadi, i u Zapadnoj Evropi, gde smo sada prikazivali, evo sad stiže u Srbiju. Borise, ja sam imala priliku kao student Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu da gledam jedan od tvoja dva nastavka, imaš Težina lanaca 1 i 2, i to je uvek interesantno nama studentima. Sećam se tog filma, nadam se da ćeš u ovom trećem delu, koji nisam pogledala, da prevaziđeš ovaj najprvi deo. Pa, znate kako, uvek kada razgovaram sa ljudima o nekom novom filmu, uglavnom se sve poredi sa Težinom lanaca, sa prvim delom. Zato što to je nekako izazvalo možda najveću pažnju, to je bilo u vreme prethodne vlasti, kada sam bio vrlo kritičan prema njima, prema toj politici Evropa nema alternativu i prema svemu. I taj film je bio zabranjen, to ne treba zaboraviti da je sada već pokojni Aleksandar Tinjanić zabranio da se film pusti na RTS-u. Bili su čak i protesti ispred RTS-a da se film Težina lanaca pusti. Nažalost, do današnjeg dana taj film, konkretan film, nije pušten na RTS-u, iako je pušten posle drugi deo i tako dalje, ali prvi je još uvek na neki način zabranjen u Srbiji. Ali nekako Pravni fakultet je uvek bio poprište svih tih nedozvoljenih stvari. Mi smo uvek voleli to što se ne dozvoljava da gledamo, ali tako, Aleksandre, i ti isto. Ja sam gledao Težina lanaca 2 na Pravnom fakultetu i ranije sam gledao prvi deo. Interesantne teme koje su zabranjene, koje pokušavaju da se diskredituju sa tim nekim stvarima tipa teorija zavere i tako dalje, ali ono što je suština, dakle, institucije Vašingtonskog konsenzusa su zaista prava vlast i prema njima treba neke države koje su manje, ne totalno suverene, da se prilagođavaju. I to je poruka, meni se čini kako mi je ostalo sećanje tih filmova. I veoma su interesantni i temeljni. Ono što mi jedino smeta, to meni lično, jeste neka jugonostalgija koja se provlači pogotovo kroz... A gde ste vi videli jugonostalgiju? Neki drugi deo. Pa tako nekako mi, ne znam, takav utisak sam ja... Utisak, da. Nekako sam ja izveo, ali svakako su to neke teme koje su... Nisam siguran da sad nisu zabranjene. Dakle, teme su te zabranjene, da se o tome govori, da se to kritikuje, Međunarodni monetarni fond, Svetska banka, i kako se oni ponašaju prema nekim tim državama od kojih prave kolonije. To je, oprosti, ovo što radi Boris je fantastična stvar koju, nažalost, sve vlade od 2000. godine, pošto su ušle u taj globalistički lonac, sa vašim konsenzusom i svim tim stvarima ne primećuju. Ovo što radi čovek je ono što radila Norm McLean sa doktrinom šoka,
ono što radi i Engel koji analizira svetsku globalnu priču. I ovakvi filmovi su najbolja, kako bih rekao, pozitivna, ne propaganda, nego javnost koja treba da se usmeri kuda ide Evropa, svet i Srbija. Ovi prvi kadrovi ukazuju zapravo sa Tony Blairom, velikim majstorom za prevare sa svojim prijateljem Alistairom Campbellom, koji nas je bombardovao i isporučio radijaciju i karcinome. Nažalost, taj vispreni prodavac magle i vođa jedne ozbiljne homoseksualne strukture u Britaniji je prisutan i ovde kao neki neformalni savjetnik i mi smo zapravo suočeni da su naši neprijatelji postali i bombarderi, crni bombarderi, postali i naši savjetnici i to ukazuje da ovakvi filmovi kako radi Boris imaće, rekao bi, mali odijum u vlasti i mali odijum u široj javnosti, jer oni koče. Sama činjenica da je Aleksandar Tijanić to zakočio na neki način kao nekadašnji slobodumni novinar ukazuje na činjenicu da je Boris pogodio pravu metu, a ta meta je u stvari sistem korporacijskog zagađivanja ovoga sveta, plutokratije vladavine manjine i opet da posetim vladavine one grupacije koja je uništila mnoge narode, između ostalo i Grčku i drugu, sa svojim sistemima i mislim da će Srbiji biti potrebno jedno desetak nastavaka firma ovih lanaca da bi shvatili o čemu se radi. Dejane, izvolite. Ja bih htio da kažem da Boris Malagurski osvaja slobodu za Srbe. Da nema Borisa Malagurskog, treba bi ga izmisliti. Pošto on postoji, onda bi trebalo, da smo, ako smo slobodna država, da iza njegovih budućih projekata stoji vlada Srbije. Da mu kaže, Borise, donesi šta hoćeš, i dobit ćeš koliko ti treba para, toliko i toliko. Tako je. Tvoje i filmovi u budući će da budu premjerno ponavljani, prikazivani na RTS-u kao što se u Kini prikazuje film Walter oslobađa Sarajevo. Znači, svake godine za svaki praznik Walter brani Sarajevo i filmovi Borisa Malagurskog. Težina lanaca. Tako je, da bi se Srbi probudili. Pa dobro, bila je sad balkanska međa. Samo moment. Hteo bih da kažem da bi ovi filmovi svi Borisa Malagurskog trebali da budu na engleskom, da budu na YouTube-u, jer to bi bila srpska meka sila. I ako hoćemo da preokrenemo javno mnjenje koje je na zapadu okrenuto protiv nas, Boris Malagurski je naše najbolje oružje. Ja samo hoću da kažem, ta Evropa nema alternativu, ta rečenica, mislim da je to i dan danas vladajuća dogma i u Srbiji i u ovde nekim tim... To se zove religija postala. To je religija postala. Zemljama tu kao što je, na primjer, i Crna Gora i Bosna i Hercegovina i Makedonija. Ali što se tiče finansiranja filma, ne konkretno gospodina Malagurskog, iako naravno gledam rado njegove filmove, ne samo o njemu, samo hoću da kažem, da se vlada Republike Srbije finansira određeni broj nevladinih organizacija. Dakle, i naravno, u tu ulazi i Međunarodni olimpijski komitet i Sonja Biserko. Ne. I Crveni krst, i Srpska pravoslavna crkva i tako dalje. Ali jedan određeni deo konkurišu kroz Kancelariju za ljudska i manjinska prava neke, po mom mišlju, organizacije koje nama nisu prijateljske i koje predstavljaju ovde strane agente u Srbiji. A posle toga vidimo na posredan način da taj novac završava u održavanju festivala Mirdita. Dakle, u centru Beograda, promocija kosovske kulture. Dakle, ukoliko te nevladine organizacije, budžetski korisnici, mogu tako nešto da finansiraju. Ja ne znam zašto ne bi mogla postoji jedna ozbiljna državna politika proizvodnje, to je spravljanje ovakvih filmova, koji bi negde pokušali da prikažu istinu, sad ne konkretno za gospodina Malagurskog, ali da to bude jedna državna politika. Mi smo izašli kao... Ajde, krenemo sa Borisom Malagurskom. On je srpski mur. Ja hoću kažem samo još jedno. Srpska radikalna stranka izašla sa jednom inicijativom. Dakle, Srpska radikalna stranka izašla sa jednom inicijativom. Ministar kulture, gospodin Vukosavljević, je rekao da su oni to uvažili, da su krenuli da rade na tome. Dakle, da vlada Republike Srbije finansira štampanje i izdavanje sabranih dela Petera Hankea. Dakle, to je jedan čovjek koji nije toliko bio dovoljno poznat u Srbiji pre nego što je dobio Nobelovu nagradu, jedan osvedočeni srpski prijatelj koji nas je podržavao u vremenima kada je bilo nama najteže i da se jednostavno srpska vlada, vlast u Srbiji na neki način, u ime Republike Srbije, njemu na taj način odužili i zahvali. A vidjeli smo reakcije na to od baš tih predstavnika nevladinog sektora, onih koji ovde drže dominat na tom kulturom, i svema ostalom, dakle, oni su protiv toga. Sve što treba da prikaže Srbe
u nekom boljem svetlu od te neke projekcije sa zapada koje dolaze da smo mi genocidni zločinci, krvnici i tako dalje, automatski je napadnuto, automatski je to povratak u 90. i tako dalje. I da državni kanali, svi, znači RTS, Pink, Happy, otkupe ovakve filmove i da ih masovno prikažu jer da imaju, što kaže, nacionalnu frekvenciju, a ne da budu gerilski. Da i što više ljudi... Ja predlažem da se u parlamentu srpskom prikaže ovaj film, da ne bi srpski parlament donosio zakone na štetu srpskog naroda, uvođenjem GMO hrane, naša vlada koja dozvoljava one avione koje lete iza nas, koji nas truju. Ne učit za predsednika. Prihvatam, a pod uslovom da vi budete. Ne, samo to. Čekajte, da pitam nešto, Borisa. Jovane, jačanje te antisrpske i antihrišćanske strukture, jer pazite, vi kad ubacite u vlast, u strukture, ljude koji su... Bez morala. Bez morala i gej varijante. Dobro, svako ima pravo na svoje opredeljenje. Ne, niko ima pravo na glupost u parlamentu. Ne pričamo o tome. Glupost mora da bude zabranjena. Pričamo o Borisu Malagurskom, težina lanaca 3, težina lanaca 3. Borise, šta vi smatrate, Borise, šta vi smatrate vezano za ovu krizu u Crnoj Gori? Napomenula sam s početka jutarnjeg i to slobodno može da se ispiše kao tema. Ko su vladari senke, ko vlada svetom, a da mi toga nismo svesni. To je tema koju ću sada otvoriti do kraja jutarnjeg programa, ali usput, u skladu sa ovom temom koju sam navela, možeš da mi odgovoriš i vezano za tvoj stav za Crnu Goru. Da li možda neki vladari senke sa zapada manipuliše celom situacijom u Crnoj Gori? Ja iskreno mislim... Naprimo Kopču. Ja mislim da svakako postoje te strukture o koje ste pomenuli, ali to u ovom konkretnom slučaju može da odvuče pažnju od onoga što se suštinski dešava u Crnoj Gori, a to je da se srpski narod koji je konačno ujedinio. Znači, ono što mi vidimo... Sveti Milo ujedinitelj. Da, Sveti Milo ujedinitelj. On je uspeo zaista da ujedini srpski narod. Oni su izašli masovno na ulice na protest. Ljudi su domislili izaći će jednom, dva put. Međutim, i da oni i dalje izlaze i njihov broj je sve veći i veći i veći. I njihova pobuna, poprime različite oblike, što je uglavnom crta uspešnih pobuna protiv diktature, protiv diktatorskih režima. Oni sada imaju, to nije po meni obojene revolucije, ni na koji način. Obojene revolucije imaju vrlo negativne konotacije. Ovo je crveno-plavo-bela revolucija. Postoje revolucije koje nisu narodne revolucije, nego ih je neko nametno s polja. A u Crnoj Gori mislim da je ovo zaista autentična pobuna. Mislim da čak ni Milo Đukanović nije očekivao ovolike razmere pobuna. On je sigurno mislio da će se malo Srbi pobuniti, jer to je bila njegova uvek predizborna taktika. Pred izbore on malo, što bi se rekao, bocne, napadne, uradi nešto što se ne sviđa Srbima i tako dalje. Oni se bune po tom pitanju. On kaže, evo, ovi Srbi, radikalni elementi, nacionalisti ugrožavaju Crnu Goru, o tome se već govorilo u ovoj emisiji. I onda on na taj način mobiliše svoje glasačko telo i manjine, privuče u sebe koji su u strahu od velikosrpskog elementa, izmišljenog ili ne, u ovom slučaju izmišljenog, i na taj način on dobije izbore. Sada mislim da je on pokušao sličnom metodom sa ovim zakonom o slobodi veroispovesti, koja je zaista orvelovski naziv za ovaj zakon, koji nema nikakve veze ni sa slobodom, ni bilo čim drugim što propoveda. I mislim da je reakcija bila nešto on nije zapravo očekivao. I to je nešto što je vrlo dragoceno. Ja mislim da mi zaista treba da podržimo Srbe koji su obespravljeni ne samo sada po pitanju crkve, već i decenijima po pitanju identiteta, po pitanju jezika, po pitanju zastupljenosti u državnim institucijama, gde u policiji, ne znam da li ima 5% Srba... Manje od 7% Srba u celoj državi. Manje od 7%, tako je. Tako da, to je nešto što sam ja smatrao toliko važnim u ovom trenutku, da sam odlučio čak i da pokrenem jedan novi filmski projekat, Crna Gora, podeljena zemlja. To je film koji će se baviti istinom u Crnoj Gori, načinom na koji su Srbi uništavani kroz decenije. Kako smo došli do ovde gde se trenutno nalazimo u Crnoj Gori? Mi trenutno skupljamo sredstva za ove filme. Nemamo podršku zvaničnih institucija, ni jedne institucije. Za sada ja se nadam da će se to promeniti, zato što je ovo važno ne samo za Srbe u Crnoj Gori, nego za sve Srbe. I to je jedna vrlo važna tema, tako da apsolutno moja podrška i moje srce i moje duše u Srbe u Crnoj Gori koji biju pravednu bitku i bore se za svoje prava, bore se za svoju crkvu, za svoj identitet, za svoj jezik, za svoja elementarna ljudska prava, kada govorimo o zapadnim vrednostima i tako dalje, oni uvek propovedaju ta ljudska prava. Pa gde su ti zapadni lideri, zapadni mediji da vise u Crnoj Gori 24 sata i da govore kako se tu ljudi bore za svoje prava, da ih ostvare i tako dalje?
Zapadni mediji ih makom ignorišu, što znači da se tu ne radi ni o kakvoj borbi za ljudski prava, nego oni samo guraju svoje interese u državama koje one smatraju svojim kolonijama. I ovo je poruka, prosti Jovan, ovo je poruka i za Kosovo i Metohiju. Absolutno. Velika poruka da nijedna vlada u Srbiji, nijedan vladar u Srbiji ili vlada koja će da na bilo koji način stavi potpis za bilo kakvu podelu, razgraničenje ili bilo šta mimo ustava i mimo volje naroda i interesa pravoslavlja, između ostaloga, to je poruka da se Srbi na ovim prostorima ujedine duhovno, da se politički opamete u smislu da polako nas drobe i svode nas na predkumanovsku Srbiju iz 1912. godine. To je cilj, i to je glavni cilj. I da samo jedna duhovna vertikala pomaže sve to. I da za nas nije važno samo da gradimo puteve i imamo mostove i da povezujemo Drač i Crno more autoputem. Aerodrom, Bechtelovim aerodrom za američke avione. Će, pazite, taj autoput koji se sad zove Ibrahim Rugova, i aerodrom Adem Jašari u Prištini, treba da bude simbol da mi popustimo, da kažemo, ok, vi ste krivci, ovo je sad jedna vrsta pacifikacije, odnosno denacifikacije Srbije, da nas američki predstavnik Grenell na neki način upućuje, povežite se železnicama i avionima i kamionima, to će biti meka moć da vi u Srbiji dobijete nešto od evropskih para i puta, a da Kosovo i Metohije dobije neku vrstu nezavisnosti zvanične od Srbije. Dakle, ova pobuna, odnosno prirodna reakcija građana Srbije u Srbiji i Srba u Crnoj Gori je poziv na jedno duhovno okupljanje. A treba reći gde Srbi u Crnoj Gori treba da se okupe. Oni sada se šetaju bez komuve, bez glave. Oni treba da idu kod kuće Mile Đukanovića pa da bude litija i činodejstvo je da zli duh, demoni iz Mile Đukanovića... Šetali su, ali su radili palicama. Ja mislim njima dobro ide oko litija, tih i ne treba da se niko u to meša. Neka ljudi. Dakle, ja hoću kažem, Berdut Pacoli jednom prilikom rekao da su manastiri na Kosovu i srpski i albanski. Dakle, to je isto jedan prvi korak, oni mogu sutra se ubedaju na Crnu Goru jer tako nešto slično tamo sprovedu. Ali ovo što je rekao gospodin Malagurski, ti dežurni zaštitnici ljudskih prava po profesiji, oni su se nekako svi skupili na jednom spisku apel 88, to je ovaj Heil Hitler apel, da oni spreče Beograd u mešanju i unutrašnje stvari u Crnoj Gori. Dakle, to je ono što je, i naravno i ovi internacionalni, to je ovi regionalni Kučan Mesić. To su agenci od uticaja, 88 agenata od uticaja. Dakle, pazite, ti koji su, uvek se pozivaju puna svojim usta ljudskih prava, zaštite vladavine prava i ostalih stvari, podržavaju jedan otvoreni fašizam, autokratiju, u Crnoj Gori, dakle, nešto što je necivilizacijski, otimanje privatne svojine, mešanje države u poslove, to jest u crkvena pitanja. Ali čekajte da vas pitam nešto. Otimanje, dakle, srpske, ne samo kulturne baštine, nego jednog neodvojivog dela identiteta. Ko će Srbi biti naklonjeniji? Richard Grenell ili Josep Borel? Vidite. I otkud on baš posle Richarda Grenella? Jedan i drugi su gremlini međunarodne politike. Dakle, to su... Da, Evropa i Amerika. To su ljudi, što je rekao Lijan, od uticaja. Oni rade za sebe. Formalno su Španci ili neki drugi način. Dakle, suština je karata koje... Malo čas je Aleksandar spomenuo Karla Bilta. On je u toj evropskoj agendi oko Crne Gore stavio pitanje te države kako da uredi verske zajednice, a da se pri tome majorizuje Srpska pravoslavna crkva. Dakle, radi se o jednom perfidnom sistemu. Ako ne može Kosovo i Metohija da bude priznato u onom paketu kako se... očekuje, potrebno je razdrobiti Srpski nacionalni korpus, znači Srbi su bili narod u Hrvatskoj, nisu više narod, u Makedoniji više ne postoji ako su oslobodili staru Srbiju, u Crnoj Gori su još uvek ustavno narod, ali sa ovim sistemom ih guraju sa 30% da budu manjina. Albanci koji su bili manjina su postali narod, ravnopravni prostor Ohridskog sporazuma i pravi se inverzija. Dakle, u suštine je... Crveni Hrvati i Velika Albanija imaju podršku onih zemalja koji su procenili da su Srbi loši momci i sad se preko ovakvih filmova mi treba da pravdamo. Kao što je bilo oteto Kosovo od češkog reditelja koji je bio zabranjen u vreme
Aleksandra Tijanića, tako se i ovi filmovi isto... Ali pušten je taj film negde u 4 uveče. Kasnije, mnogo godina kasnije je pušten. I kasnije preko videa je YouTube-a ogroman broj gledalaca, a ovakvi filmovi, kao što radi čovek, su zapravo filmovi za nacionalno trežnjenje i za nacionalno ujedinjenje. Dejane? Ja bi, kako bi rešio problem Kosova, uz pomoć Borisa Malagurskog. Pošto Boris Malagurski govori odlično engleski, ja bi na njegovo mesto, ja mu sugerišem, da napravi obraćanje i objašnjenje Mr. Trumpu o problemu Kosova i da objasni da su Albanci bili u Skenderbeg diviziji, da su oni bili saradnici nacista. I to obraćanje, kako on to ume... Ja mislim da Trumpu bi mnogo više značilo, kažemo, sa Albanci uz Hillary Clinton, Srbiju uz Trumpa i onda bi on odmah bio uz nas. Znači, ako država stane iza Borisa Malagurskog, ona može da reši mnoge probleme. Jer danas se problemi rešavaju na nivou medija. Znači, borba za glavu, za umove. To je taj medijski rat. Znači, uz pomoć Borisa Malagurskog, koji se obraća određenim ljudima na engleskom jeziku, mi dolazi do promene politike u glavama porodice Trump, koja nam inače naklonjena, i svi Srbi treba da glasaju za Trumpa. I ono što hoću ekskluzivno vama da kažem, u Rusiji, izveštaj moja informacija iz Rusije, znate da imam onoga prijatelja generala Grva u penziji, pa mi dolaze informacije. 6. juna, na rođenom prije ovoga Puškina, trebalo bi u Beogradu, verovatno, da se održi zajednički sastanak, Nova Jalta, o podeli uticaja između Amerike, Rusije i Kine. To se govori u Rusiji. Da li će to do toga dođe, vidjet ćemo. Ja sam mislio da će do toga doći posle izbora Trumpa novog u Americi, posle izbora, ali može da se dogodi i da zaista bude u junu, a onda u toj podeli karata Srbija rešava sve svoje probleme, nema nikakvog nezavisnog Kosova, 1244, ovde se onda pravi, po želji Amerikanaca, Republikanska unija, Balkanska, a po želji Rusa isto to koje se zove Gasna unija. A mi to volimo da zovemo Nova Vizantija. U svakom slučaju, treba gurati stvar da ne dođe do sukoba velikih sila, jer bi to uništilo planetu, nego do dogovora velikih sila, a to su pre svega Amerika, Rusija, Kina i Indija. Ali odgovorite mi konkretno na ovo moje pitanje. Zašto Borel odmah nakon Grenela? Pa to je sve nebitno. Svi one su pričajice, pazite. Prvo, mi uopšte nećemo da idemo u Evropsku uniju. Nas nikad neće ni da prime, što je malo pre kolega Šašer. I ne pozivaju nas. I ne pozivaju. Znači, kada vam neko priča da moramo da se borimo za put prema Evropsku uniju, lupite mu šamar. Čovjek je bolestan. Znači, ne postoji put u Evropsku uniju za Srbiju. On je film Živka Nikolića, onom jezeru, kopanju jezera, pa ono, jer to... Lepota poroka ili kako se zove, o projektovanju da se pusti voda, ispalo je da je praktično sve potopljeno. Znači, san o Evropskoj uniji je za nas Atlantida. Da li je možda izlazak Velike Britanije pokazatelj u kakvom stanju? Apsolutno, naravno. Onda je pokazatelj sukoba oligarhija da Amerika praktično planira potpuno novu koncepciju međunarodnih odnosa u Evropi i tu Britaniju kao starog saveznika, odnosno opet Britanija je lider praktično američkog uticaja. Izaći će Poljska, izaći će Češka, izaći će Italija. Mi smo čuli Makrona u Evropskom parlamentu koji je rekao da se Evropska unija neće širiti i da Evropska unija ne zna šta će da radi sa preostalih 27 članica kada Velika Britanija napusti. To je jasna poruka ovde i za periferiju Evropske unije koju mi predstavljamo. Jasna je poruka posle toga došla baš i od tog Grenela. Dakle, budućnost Srbije, perspektiva spoljnopolitička, ne može da bude Evropska unija, može da bude samo mali Schengen. A onda se neko teši kako ćemo na taj način lakše ući u Evropsku uniju, kako ćemo raditi ovo, kako ćemo raditi ono. Ne, oni nas projektuju mali Schengen i to je ono što oni od nas očekuju. Dakle, hajde polako da damo završne reči za ovaj jutarnji program. Ja bih voljela da krenemo, Tomo, od tebe, od tvog predloga. Dakle, na koji način podržati Srbe u Crnoj Gori i koji je predlog da se uopšte dođe do nekakvog rešenja, da ne dođe, ne daj Bože, do krvoprolića, nikad se ne zna, ovo je zaista nijenjava kriza. Mi se ovim bavimo mesecu dana. Da ponovimo to. Rekao sam da će velike vođe, znači Aleksandar Vučić kao gospodar Srbije i Milo Đukanović kao vladika crnogorski,
sesti, da će biti to Cetinje ili Dedinje, sesti i dogovoriti se. Možda u Londonu. Možda, ne, da će biti Cetinje ili Dedinje, pošto su to dva mesta, Pijemont i ukupno srpstva na neki način, da će se izdogovoriti, a pri tome će se napraviti jedna varijanta da se to napravi sporazum sa Srpskom pravoslavnom crkvom i taj sporazum će parafirati srpski patrijarh Irinej. Mitropolit Amfilohije će biti tu kao jedan diplomat i vladika i da će se napraviti kompromis. A ako ne dođe do tog kompromisa, sledi jedna vrsta totalnog zaoštravanja u Crnoj Gori i onda Srbija treba da svim svojim diplomatskim sredstvima i građanskim pokaže da krene velikim protestom od najmanje 500.000 ljudi i milion da su zainteresovani za opstanak i Srba i Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori. Aleksandra? Ja pre svega mislim da srpski narod ne bi smeo tamo da nasede na provokacije kakvi će svakako biti. Da li dakle, očekuješ još veće provokacije? Pa verovatno. Ja mislim da je najbolje pustiti da se oni samo ubiju svojim. Dakle, režim Mila Đukanovića svojim postupcima. Dakle, oni su sve luđi i luđi. Vidimo dakle, u ovih mjesec dana šta se dešava, kakve oni izjave imaju. Ja mislim da su i oni osjetili da im gori pod nogama. I dakle, čuli smo već jeste, Srbi su zaista sada, posle mnogo godina u Crnoj Gori ujedinjeni, treba da istraju. Republika Srbija treba na svaki mogući način da ih pomogne. Rekao sam već, pre svega jednom ozbiljnom diplomatskom akcijom. Mi za sada vidimo da to izostaje, ali dakle, nadamo se, apelujemo da će to da se dogodi, a poruka za Srbi u Crnoj Gori da ostanu jedinstveni i da su svi Srbi ponosni na njih. Dene? Milo Đukanović je krenuo na Boga. Mali rab Boži je zamislio da je mali Bog i krenuo na Boga. Prema tome, sukob Boga i Mila Đukanovića završi se pobedom Boga. Dovoljno. Sve jasno. Kao dan. Borise? Pa, ja svakako mislim da bi država Srbije trebala da uzme aktivniju ulogu u rešavanju ovog problema. Jer samo zamislite recimo da kad bi država Srbija radila ono što Crna Gora radi Srbima, kad bi država Srbije recimo radila Mađarskoj nacionalnoj u Srbiji, da recimo Mađarima kažu više niste Mađari, da im kažu više ne možete vaš jezik da koristite, ne možete više idete u vaše crkve, mi ćemo to da oduzmemo, nacionalizujemo i tako dalje. Država Mađarska bi razumno reagovala na to vrlo oštro i ne bi dozvolila to prosto da prođe, što je razumna odluka svake države. A ta priča da sad Srbija ne treba se mešati, da je to samo unutrašnji problem Crne Gore, je po meni jedna potpuno... Izdaj. Da, meni je to neshvatljivo iz prostog razloga što država Srbije treba da bude zaštitnik Srba gde god oni živeli. I ta priča da mi ne treba se mešati, meni nema smisla. Tako da ja smatram da zaista moramo... Što smo se mešali u Hrvatsku? Ja smatram da mi moramo tu da uzmemo aktivnu ulogu i kroz diplomatsku ofanzivu. Ja se u potpunosti slažem. Evo, studenti su pokrenuli i peticiju u Srbiji da se potpiše, da se apeluje na državu da uskrati gostoprimstvo Tarzanu Miloševiću, ambasadoru Crne Gore u Srbiji, da se... Problem je, šta će sa Jane? Ako je Tarzan, ona ima svoj Jane. Tarzan i Jane. A morali bi Jane. Ovo zbanano što je pomoćeno. Ali hoću samo da kažem, takođe, da ima tu nekoliko mera, ljudi mogu da nađu tu peticiju i mogu da na mom Facebook nalogu nađu gde može tačno se potpiše ta peticija. Ja sam odlučio, naravno, svesrdno podržim studente. I hteo sam samo za kraj da napomenem, ako mi dozvolite, vezano za težinu lanaca 3, koje se, kažem, premijerno prikazuje u Srbiji preko sutra, odnosno u nedelju, odnosno sutra, pardon, u nedelju 2. februara u Komag dvorani bivšeg doma sindikata, da će biti projekcija u drugim gradovima širom Srbije. Ako mogu samo kratko da ih nabrojim, dakle, 5. februara Kraljevo, 6. februara Kragujevac, 7. februara Niš, 8. februara Novi Sad, 15. februara Subotica, bit će 28. februara u Podgorici, 2. marta u Beranama, 9. marta u Banja Luci. I hoću da kažem da će film da bude i u Australiji. Znam da vaš program prati mnogi moji prijatelji, recimo, koji žive u Australiji i u dijaspori. Tako da pozovem i njih da pogledate Težinu lanaca 7. i 8. februara u Melbourneu, 14. i 16. februara u Sidneju, 1. marta u Pertu, 6. marta ponovo u Melbourneu i 15. marta u Adelaidu. Tako da to sam samo... To je zapamtio. Dobro. Ovo je sve zapamtio. Ne, zapamtio, zapamtio. I nije čudo, oprosti vam. Još jedno samo pitanje za Borisa. Nisam te pitala, druge jesam, kako komentarišeš hapšenje članova porodice u Crnoj Gori? Pa ja mislim da sva hapšenja bilo koga... Ali članova porodice, majke i tako.
to pokazuje baš jedan visok stepen očaja režima diktatora. Ispod nivoa Crnogoraca, ispod nivoa. To terorisanje građana, mislim, je šta reći nego da je Milo Đukanović zapravo ovim pokazao da on nije samo diktator, on je... Oprosti, ova slika pokazuje netipičan mentalitet Crnogoraca koji su poštovali majke, babe, sestre i tako dalje. I ovo je najstrašnija slika poniranja jednog režima i nije čudo što je Milo... Samo malo krenuo, mama. Što je Milo Đukanović poslao u Beograd za ambasadora Tarzana, znate, dokazivanje naše moći. Dobro, to nije u skladu sa rečnikom za jutarnji program. Pa Tarzan je... Crtane filmove ćemo ostaviti za djecu. Pa ne, Tarzan se zove Milošević. To mu je ime. Dobro, ja sam to ne reagujem. Ne znam stvarno koja je ambasadora. Mi se ponosi svoje se zove. Dobro, kako, da. Dobro. Samo sam hteo da kažem da ovo zaista, ova slika, treba staviti pravu reč za ovu sliku. Ovo se zove, dame i gospodo, terorizam. Terorisanje, porodica, nejači, to je prosto rečeno terorizam. I Srbija mora da se bori protiv terorizma gde god on bio. I zato bi zaista apelovao na državne institucije da povedu jednu veliku diplomatsku ofanzivu, da pokažemo svetskoj javnosti šta se dešava u Crnoj Gori. U Ujedinjenim nacijama. Da internacionalizujemo ovo pitanje, tako i u Ujedinjenim nacijama, i da se borimo za pravdu. Sutra dolazimo da gledamo težinu lanaca 3 u koliko sati još je. Tako je, znači sutra, nedelja, u 19.30 je srpska premijera težina lanaca 3 u 22 časa. Još ima karata za projekciju 22 časa, tako da požurite do blagajne Komag dvorane, odnosno doma sindikata. Hvala vam što ste izdvojili vreme za gostovanje u jutarnjem programu, što smo zajedno razmenjivali mišljenje ovoga jutra. Mi se, poštovani gledalci, vidimo i sutra od 16:30 do 11:00. Sutra mnoge teme, izlazak Velike Britanije iz Evropske unije, bit će jedna od glavnih tema, a u goste nam dolazi i Ivica Dačić. S njim ćemo pričati o svim važnim temama iz naše politike, ali i svetske, naravno. Smenjate me ovo za zlatu milijardu. Tako da verujem da ćemo imati mnogo još tema o kojima ćemo razgovarati, jer danas je tek subota, ko zna šta će da se dogodi i u Crnoj Gori, a i na ovom našem... Skinut ćemo ajde lance preko vikenda. Da skinu lance, pa ne, ja nekako mislim da kad je vikend u pitanju da se uvek dešavaju još neke teže stvari nego tokom rade nedelje. Ljudi imaju više vremena da razmišljaju i da prave nestašnje. Glavna špijunaža trpezarijskim stolom i u krevetu. Najveća špijunaža je za trpezarijskim stolom i u krevetu. Neka to bude zaključak. Tako je. Hvala vam puno, prijetno. Hvala.